Ovogodišnje pirotsko leto svojim nastupom najavio je italijanski ulični svirač, a zvanični program tradicionalno počinje koncertom amateri svome gradu. Koncert će biti održan za Vidovdan na Omladinskom stadionu, na rukometnom terenu Omladinskog stadiona od 19:30. Ulaz je besplatan, tako da pozivamo sve naše sugrađane koji vole folklor, neka dođu, da ne bude kao što smo sad imali ove koncerte tokom maja meseca, pa nije bilo dovoljno karata, pa su se neki bunili, ne mogu da uđu i tako dalje. Na Omladinskom stadionu ima sasvim dovoljno mesta, neka dođu i neka uživaju. Uživaće sve generacije tokom leta, najmlađi i početkom i krajem jula i u dečijim predstavama na letnjoj sceni koja će počinjati u 20 sati. 17. jula koncert ansambla Stanislav Binički, na letnjoj sceni 25. jula kabare pesnika Marka Miloševića i kant autora Borisa Rešaka. Poslednjeg dana jula koncert hora Doma kulture sa programom filmske muzike. Prva dva dana avgusta besplatne projekcije dečijeg i domaćeg filma u bioskopu Doma kulture. 19. međunarodni folklorni festival od 7. do 10. avgusta. Trenutno, evo, mogu da vam kažem da po onome što smo se dogovorili, kako bi trebalo da bude, ove godine ćemo imati goste iz Turske, Italije, Urugvaja, Meksika, Poljske i Grčke. Kad kažem Urugvaja, tu će biti samo jedan par, ali je zaista interesantno da posle toliko godina, posle 19 godina imamo i goste iz Urugvaja, do sada to nismo imali. U avgustu i mini letnji sajam knjiga, koncerti klasične i džez muzike, veče sa Mirjanom Bobić-Mojsilović i pub kviz. Ovog leta za sada bez velikih koncerata poznatih muzičara, pre svega zbog izuzetno visokih cena, kaže Ćirić. Ali, tokom leta u Pirotu, brojni raznovrsni programi i drugih gradskih ustanova kulture. U galeriji 4 izložbe i likovna radionica tokom jula i avgusta. Svoj program ima i Narodno pozorište Pirot. 5. i 6. jula igraće komad Hasanaginica u Tvrđavi, 8. jula glumci i bibliotekari govorit će poeziju na gradskom trgu, 26. i 27. avgusta u Tvrđavi će biti odigrana predstava Darovni ćilim cvete Agnjine. Narodna biblioteka Pirot tokom leta organizuje promocije knjiga Gorana Milašinovića, Andrije Stanulovića, kao i veče zavičajnih autora. Sve to uz bibliotečki kutak na otvorenom bazenu. U sklopu projekata koji se finansiraju kroz program za kulturu lokalne samouprave na Pirotskom letu i radionica animacije za srednjoškolce, Dan tradicije kulturno-umetničkog društva Dukat, Festival slobodnih reke i planina u Toplom dolu i likovna kolonija u Pakleštici.